Nalazimo se u ataru sela Mihajlovac, blizu Smedereva, na poljoprivrednom gazdinstvu Dejana Đurića. Zašto ste koristili novi preparat Izum i koji su rezultati koje možemo videti? Izum sam koristio iz razloga što sam sejao svoje seme. Tretirao sam ga zbog glavnice i gari. Izum mi se sviđa zato što je organski preparat koji može da se radi sa mnogo malom zaštitom ljudstva i zbog životinja, a i zbog sebe. Onda vidimo da je ječam izuzetno kvaliteta i ne vidimo nikakvih tragova bilo kakvih bolesti. Nalazimo se u parceli gde je sejan proletnji ječam koji je tretiran preparatom Izum sa svojom količinom od 250 ml na 100 kg semena, uz dodatak nekih 700 ml vode. To je u pitanju sorta golog ječma koja je malo zastupljena u Srbiji i seme ne može da se nađe tako lako. Ima dobru specifičnu težinu i izuzetno je zdravo, znači nema glavnice i gari. Preparat je odlično odradio posao, zadovoljan sam. Nije bilo prisustvo glavnice i gari, što je jako bitno, jer ovo je neka stara sorta koja je meni potrebna za svoju dalju proizvodnju.